dana o, o basarenoj revoluciji, o preokretu. I ima oni koji su poverovali da smo mi za, za te četiri nedelje promenili Srbiju. Ja ne bih bio toliko smeo u, u zaključivanju. Ako nešto te četiri nedelje tokom kojih smo zaista govorili istinu dokazuju, onda je to prvo ta divna činjenica da ipak nema barikade koja je veća od snage istine. Drugo, ono što nam oduzima pravo na zadovoljstvo, da istina nikad samo po sebi nije dovoljna. A pogotovo ne u društvu u kojem mi živimo. Puno toga je rečeno i na našim susretima i u onome što nas okružuje. Mislim da prvo kao ljudi moramo imati onu vrstu sposobnosti koja će nas danas obavezati na, na lične istine. Prvo, meni je važno pitanje našeg osjećaja. Da li imamo razloga danas za triumfalizam? Da li je taj mučni sastanak koji je trajao do pola noći da bi okončan bio konstatacijom da je dogovoreno i da nije dogovoreno, ali će biti dogovoreno putem video linka ono što smo mi želeli? I da li imamo pravo da verujemo da je to dovoljno i da smo na kraju ipak došli do svoje Evrope? Mislim da i vi sami znate da je istina mnogo drugačija i da sve ono što je obeležilo odnos Srbije prema problemima koji je potresaju zapravo veliko upozorenje za nas koji želimo da preuzmemo odgovornost za svoj život i za naše društvo. Danas nemamo pravo na triumfalizam zbog toga što je posle četiri nedelje Tadić pristao na, na preokret. Ono što se desilo polovinom nedelje je, nažalost, samo poniženje. I to je tako malo prema onom što smo mi tražili od našeg predsednika kada smo ga pozvali na razgovor. Kako ćemo graditi našu Evropu na našim unutrašnjim obračunima i tradiciji žrtvovanja? Evropa je velika zbog toga što nije napravljena odlukom pobednika s ambicijom da kazni Nemačku podeljenu na okupacijne zone. Evropa je velika zbog toga što je razumela i pobedu i veličinu te pobede i dubinu poraza na kraju Drugog svetskog rata. Ne možemo mi napraviti evropsku Srbiju tako što ćemo kao Milošević 90. godina pritisnuti teretom odgovornosti koja postaje lična okrenuti leđa na drugu stranu i poslati nekoga u Brisel da kako zna i ume potpiše što se potpisati mora i pritom sakriti sve to od sopstvenog društva. Ovih dana je Habermas puno govorio o Evropi i na neki način pokazao koliko smo zapravo mi danas ta Evropa. Zbog toga je pitanje same kandidature trivialno u odnosu na sve ono što mi moramo uraditi. Nikada nismo bili više Evropa nego što je to slučaj danas. Jer nikada nismo više lutali i u tom lutanju bili jednaki Evropi koja je zaista svedena na berzanski indeks i ništa više osim njega. Političari u Evropi su tako slični našim političarima. A društvo veoma, veoma, veoma slično društvu Srbije koje uglavnom reaguje onda kada je egzistencijalno ugroženo i kada zaista više ne može da opstaje. Evropa u koju treba verovati je ona Evropa koja nas danas obavezuje.
na politiku koja će nam omogućiti da uradimo ono što smo istakli kao svoj cilj u deklaraciji. Mi se moramo pomiriti sami sa sobom. Nema ništa od Evrope. Ukoliko sa obe ruke prekrijemo svoje oči i okrenemo glavu od severa Kosova zbog toga što je u Briselu Borko Stefanović nešto potpisao. To smo učinili 95. godine. Stavili ruke na oči i rekli da je u Dejtonu rešeno sve, a sa Srbije je skinut teret preispitivanja i traganja za onu vrstom odgovornosti koja je bila nužna kako bi se utvrdili principi politike koji će nas osloboditi tereta tih nesrećnih 90. godina. Mi smo sve uslove ispunili. Sklonili smo Miloševića, a danas je ova Srbija farsa u odnosu na Miloševićevu Srbiju. Završili smo saradnju sa Haškim tribunalom i mi, i Hrvati, i Bošnjaci. A danas ima više osnova za neki novi rat nego što je to bilo 90. godina prošlog veka. Ako govorimo o onome što je naša građanska obaveza, pa onda mislim da je to zapravo definisanje te evropske ideje. Kada nju budemo formulisali, mi ćemo biti Evropa koja samo čeka na realizaciju manje ili više birokratskih procedura koje stoje kao prepreke na putu članstva u zajednici evropskih naroda. Zbog toga mislim da ne možemo da ćutimo pred onim što je očigledno. Srbija nije prihvatila preokret. Zbog toga što ga nije prihvatila pre 4 nedelje, Srbija je danas ponižena, a iz poniženja, nažalost, uvek proizilazi frustracija i neka nova nesreća, a ne zadovoljstvo skladi sreće. Zato od lidera ove zemlje tražimo da prestanu da nas ponižavaju. Jer u našim životima nema Novaka Đokovića koji će ući i prekinuti tu agoniju kao što oni imaju priliku da okončaju svoju agoniju u nedostatku odgovora na neko novinarsko pitanje. Pred društvo lideri zemlje moraju izaći sa jasnim planom. A šta ćemo sa potpisanim sporazumima o kojima mi ništa ne znamo, a niko od Srba na severu Kosova ne veruje, uz podršku onih kojima nije ni važno šta je potpisano, jer oni imaju svoje planove i o njima manje ili više otvoreno govore ili podmuklo ćute. Vuk je govorio i o akademicima i o crkvi. O akademiji koja danas ćuti zbog toga što je ili nema naspram slike Srbije koju je stvorila dok je govorila, ili ćuti zato što je podmukla i govori na neki drugi način. Naša crkva danas nema svoje lice. Obratio nam se sinod. I kao da su želeli da demantuju Dostojevskog, koji je rekao, ako nema Boga, sve je dopušteno. U njihovoj interpretaciji zapravo su oni naši bogovi kojima je sve dopušteno. Kada smo počeli da razgovaramo o preokretu, mi smo to činili zbog toga što smo želeli da promenimo odnose u društvu. Odnosi u Srbiji su se uvek menjali samo na jedan način. Tako što bi pobednik stao čizmom za vrat onome poraženom. I Srbija je od uvek živela izgrađena na temeljima neke žrtve.
Čak i kada to nije bilo tako, mi smo uveravani da nas ta žrtva obavezuje. A obaveza prema žrtvi je manje ili više stalno patnja. I zbog toga danas mi ne možemo da verujemo da ćemo izgraditi evropsku Srbiju na žrtvovanju nekoga na severu Kosova ili na žrtvovanju zdrave pameti svakog normalnog čoveka u Srbiji koji sada treba da poveruje da je taj ideal koji je vredan tako puno da nas je pokrenuo jedan paragraf koji je potpisan u nekoj kancelariji briselske administracije. Puno toga moramo uraditi i za 9. decembra. Ne propovedati istinu. Jer izvan Srbije istina manje ili više ne obavezuje. Ona se sama po sebi podrazumeva. Mislim da moramo biti sposobni za onu vrstu političkog delovanja koja je do sada nedostajala zemlji. Šta je ono što nas pokreće? Da li možemo raditi, a da nismo pokrenuti negativnom energijom? Da li možemo uspeti na izborima vođeni našim idejama, a ne ambicijom da dođemo Tadiću glave, kao što smo u prošlosti u izbore kretali s ambicijom da promenimo Miloševića? Ja mislim da nas obavezuje činjenica da smo demokrate i normalni ljudi. Želeo bih da vidim kako možemo da pomognemo našem predsedniku. I u ovom trenutku. I sa druge strane, vrlo jasno, mislim da sam obavezan da mu poručim da niko od nas ne misli da statira u svom životu čekajući njegov poziv u pomoć. Predsednik je lider zemlje, a ono što nam Tadić u ovom trenutku nudi nije liderstvo, nego kukavičluk. Ako se plaši zbog onog što vidi pred sobom, treba da shvati da se i mi plašimo čak i više od njega. I da nas slika te izolovane, zatrovane, sluđene Srbije upravo i pokreće s ambicijom da pokušamo da se dogovorimo jedni sa drugima oko poslova koje treba da uradimo. Vreme u kome živimo je vreme velikog preispitivanja. I državnik je od politikanata razlikuje samo sposobnost predviđanja. Kakve će biti godine pred nama ako u njih idemo sa pozicije na kojima se danas nalazi vladajuća politika, koja kaže da su barikade sredstvo kojim su ostvareni ciljevi u politici crvenih linija koje se nikada neće promeniti. A gde će sutra biti nove barikade i novo Kosovo? Jer nepromenjena politika oduzima Srbiji pravo na promene, što nas onda dovodi do zaključka da je ovo poniženje samo jedno poniženje i samo jedan poraz u dugom nizu, neprekinutom nizu naših poraza i naših poniženja. E, protiv toga treba da se borimo. Nova politika. Ona koja ima šta da ponudi i Srbiji, i Kosovu, i Evropi. Nikada nismo bili bliže prilici da značajno doprinesemo formulisanju tog novog evropskog identiteta. Danas se Evropa spasava prepakivanjem bankarskih kredita, dokapitalizacijom banaka koje propadaju,
intervencijom federalnih rezervi Amerike, Engleske centralne banke, a mi ovde Evropu gradimo tako što tragamo za evropskom idejom i onim vrednostima koje su tako potrebne svima pored nas. Prošle nedelje je ovde bila Ema Bonin. Ona je potpredsednica italijanskog senata. Sledeće nedelje prave konferenciju u Rimu. Čitali su ovo što mi govorimo u preokretu i poželjeli da neko od nas dođe u Rim na konferenciju koja je posvećena traganju za identitetom Evrope 21. veka. Našli su u našim rečenicama snagu i smisao koje smatraju ličnom potrebom i koje nisu pronašli u nastupima lidera i stranaka u samoj Evropi. To nije slučajno. Jer nigde kao u Srbiji danas nije ogoljen život. I ako je nešto uspeh ovog preokreta, to je zapravo u činjenici da svako u ovoj zemlji zna da je Srbija gola i da je svako u ovoj zemlji u većoj ili manjoj meri svestan te velike istine da neće biti drugačija dok se mi sami ne promenimo. Evropa je u nama. I kada mi budemo izraz te Evrope, i Srbija će biti takva. Srbija će biti hrabra kada oni koji je predstavljaju budu hrabri. Kada odu u svet sa onim što smo se ovde dogovorili. A ne kada se u Srbiju vrate sa zgužvanim sporazumima na koje nemamo pravo čak ni da utičemo ili da ih vidimo. Obaveza naše stranke, naših stranaka je i poštovanje onog zbog čega prevashodno imamo pravo na ponos. A to je ta beskrajna podrška sveta na koju smo naišli, a koju nije bilo lako ni dobiti, a ni onima koji su nam je dali dati. Niko u Srbiji nije nevin i nije oslobođen odgovornosti za stanje u kojem živimo i u kojem se nalazi zemlja. Odgovorni smo čak i zbog toga što nismo uspeli, jer nije dovoljno pokušati. Činjenica da uprkos toj odgovornosti mi imamo tako divnu podršku, onako kako nije imala ni jedna ideja u našem društvu godinama unazad. S jedne strane nam daje za pravo da budemo ponosni, a sa druge strane užasno povećava teret pod kojim se nalazimo. To se ne sme izneveriti. Ovog puta se ne sme pogrešiti. Ovo nije lična ili stranačka borba, niti ideja o kojoj govorimo može biti monopol jedne koalicije. Ovo treba da postane način života i izraz našeg društva u vremenu u kojem je suočeno sa velikim iskušenjima, ali pokrenuto ambicijom da ide događajima u susret. Učinit ćemo sve da zemlja dobije status kandidata. Ne znam reči argumentacije koju bi mogli da ponudimo posle svega što smo mi izgovorili, a drugi uradili. Čini mi se da je ipak jedini pristup, ali je otvoreni razgovor koji nas čini drugačijim od politike i političara koji bi Srbiju da prošvercuju u Evropsku uniju kao slepog putnika i socijalni slučaj koji je bolje na vreme uzeti od staranje dok ne napravi štetu, neku novu štetu sebi i drugima. Raduje nas uspeh Hrvatske. I taj 9. decembar biće značajan ako ne zbog čega drugog, danas zbog činjenice da ta zemlja postaje punopravni član Evropske unije. Na takav način Evropa će nam prići sa još jedne strane. I to govori o
nevinovnosti onog što je pred nama. Hteli to da priznaju ili ne, zanemeli očevi nacije, sveštenici bez lica, ratni profiteri, ta krvava elita Srbije koja nas je zatrovala i sada nas ostavlja u sukobu jednih sa drugima. Evropa u budućnosti je jedino ishodište za Srbiju. Samo bi želeli da to ne budu milenijumski ciljevi o kojima govori Demokratska stranka, ni ozbiljnost predsednika Tadića koji ne bi da menja nacionalnu politiku od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. Hteli bi da se to desi odmah i to tako što će se priznati Evropa koja postoji već u ovoj zemlji, čija ste lica svi vi u ovoj sali i oni koji su nas podržali u poslednje 4 nedelje. Bez kandidature vlast gubi svaki legitimitet. Bez kandidature se više nego ikada postavlja pitanje perspektive takve vlasti i trenutka u kojem ona treba da ode. Mislim da je svakome jasno da će već u ponedeljak vladajuća koalicija biti toliko osporena da će zapravo samo od procene štete koja prati definisanje datuma izbora zavisiti i samo raspisivanje izbora. Mi želimo da se to desi u redu i da ovoga puta zaista imamo pravo na izbore, a ne na još jedno prebrojavanje u što se nažalost pretvorilo sve ono sa čim smo se u prošlosti suočavali, izlazeći na birališta opterećeni dilemom da li ćemo sutra ostati na nogama, da li ćemo postojati ili ne. Tako je bilo u maju 2008. Tako je bilo u januari i februaru 2008. Tako je bilo u septembru 2000. Tako je bilo u 96. Od uvek smo se prebrojavali i nikada nismo imali pravo izbora. Pravo izbora proizilazi iz razuma jednog društva koje je formulisalo svoj cilj, sredstva kojima će ga ostvariti, rokove u kojima će se to desiti. To je obaveza preokreta. Da razbije i razveje sve te kulise i imitaciju života na koji smo prisiljeni i bez obzira na brisani prostor na kojem se nalazimo, hrabro krene u to vreme koje je pred nama svesno posla koji treba da uradi. To je pozitivna ambicija i na tome mislimo da razvijemo dalje vrednosti preokreta u koji lično nikada niko od nas nije sumnjao. Vrednosti koje su pokazale potencijal Srbije, ali isto tako vrednosti koje obavezuju tako otvorene i nezaštićene na dovršetak posla. I posle 9. decembra Srbija će morati da razmišlja o Evropi. Sa kandidaturom ili bez kandidature. Moraće da se suoči sa tom golotinjom koja govori o nepostojanju evropske ideje i evropske vrednosti. Sa ili bez carinika i pečata na Jarinju i Brnjaku, moraće da odgovori na tu jednostavnu potrebu pomirenja sa Albancima i zajedničkog života. A pre toga, moraće da shvati da na takav korak neće imati pravo tako što će jedna Srbija pobediti drugu Srbiju. Čini mi se da smo u tom večitom sukobu zapravo zanemarili istinu koja govori o našem društvu i zemlji kao o fikciji. U borbi za drugu Srbiju i odbrani drugi od prve, mi ne vidimo da nema ni jedne ni druge. Ja bih želeo da mi budemo generacija koja će završiti taj veliki posao. Želeo bih da to uradimo što pre, a da potom, kao normalno društvo, preokupirano problemima svakodnevice karakterističnim za svaku zajednicu, počnemo da gradimo budućnost koja će biti sigurnija od vremena u kojem živimo i onih slika kojih smo svesni, koje su ostale negde za nama, ne kao podsjećanje, nego kao putokazi, nažalost. Hvala vam svima na svemu što ste uradili. Nastavljamo da se borimo, okupljajući sve preko ideje preokreta, povlačeći se pred preprekama, menjajući sistem, jer bez sistema mi nismo organizovano društvo, nego napušteni narod koji živi u zemlji.